Martin, pa kaj je slobu da nisi došel? Ja te nem čekal do večeri. Na fejsu si, lajkaš. Čuj, vidim da te pogodila Amorova strela. Ja te čekam još 5 minut. Ak ne došel, ja vam prešel din. Kompa, imam za tebe i previše razumevanja. Dogovor je dogovor. Kak sam rekao, ak te nema za 5 minut, ja bim. Moj prijatelj Martin baš nema pameti. Zatelepal se je kak telec u Klaru. Curuju su se do graza. Ak pošte ne veli, Klara je komar. Ima duge lasi, duge noge, zube bele kak sneg i velike plave oči. Manekenski tip. Al, kaj to Martinu znači kad ona gladi krešu s 5. B? Ja sam siguran da od prije nema šanse. Rekao sam, kompa, najsliniji ti za Klaru, nemaš nikakve šanse. I onda se on namera srdi. Nismo se spominjali 2 dana. On ne kuži da sam ja friend i da mu samo dobro uču. Bar po tom pitanju imam iskustvo. Sad bi vam povedao kak sam ga stekao. Mislim na iskustvo. Moj prijatelj Jura imal je slične ljubavne brige. Njega je proganjala suseda Ina. On je bil zaljubljen Maju, a Maja v meni. To vam je bilo kak se ono veli ljubavni trokut. Ali valjda četvrkut kad smo bili 4. I onda se Jura rasrdio na me kaj sam mu se našao na putu do Maje. Nisam ja kriv kaj sam neodoljiv. To mi je Maja rekao. No, za dobrobit našeg prijateljstva, ja sam prekinut s Majom. I onako mi išla na živce. Stalno me je kontrolirala. Jedan mi je napravila i scenu. Sad bi to čuli kak je to bilo. Išli smo iz škole, ja, Sonja i Maja. Sonja inače je moja prijateljica z vrtića. I Sonja mi je kupila sladoled. Maja je pobesnila od ljubomore. Zgrabila mi sladoled i nabila ga Sonji facu. Ja sam bil v šoku, a kad sam došao k sebi, rekao sam, tebi nisu svi šarafi u glave na broju, otpili od mene, nema više s tobom posla. Tulila je kak vatrogasna sirena, dok su došli gasit štagol od suseda Rudi. Ali ja se nesem dala. Onda se je tu naša ljuda, on joj je teški. Ipak brže i on skuža da sam bil v pravu. Cura je naporna za polude. To ne moraš trpiti. I onda je Jura prekinuo Zmaju, iz meni se pomirili. Sad smo si dobri, idemo skupa v školu, sam kad jam veo na celaze. Posle škole se igramo i tak. Denes i Jura na izletu, pak sam pozval Martina na nogomet. A zvala me i Sonja k sebi. Ona doma s curami igra monopol. Na, kaj bom tam, blažen ime dženska. Kak su Lenan veličanstvo. I njemu one njegove dojade pak pređe vrat. Brata vam veli, meni je najlepše dojti ovdje pak igrati badminton, nogomet ili graničar. A nekde nam se i cure pridruže. Jedan su nas pobedili u graničaru, ali sad je zato kad je Jura obleo Maju kak telec, a nije gledao da je lop. Ah, neki mur, moraju ona jedan pobediti. Moramo biti kavaliri. Ne znam baš kaj to znači, ali sam čuo mamu kak je put veselo rekla ocu. Pak ti si kavalir, kako skonfulir? Kupili joj rožu. Onda sam skužao da ta reč ženska pune znači. Odmah te lepše gledio. Da ne bi mislili da je moj apa kavalir. On sam ne kupi rožu kad se treba iskupiti. Filo stane dugo, vrtije ili tak. Al skužili je da to pali, pa se na taj način iskupi. A mama mu se oprosti, jer veli da su drugi stoput gorši. Štebi razmate muško-ženske odnose. Već je prešlo 5 minut, a njega još nema. Sad bom me on čuo. Ja sam se raspripoveo, pak nisam vidio poruku, kaj to pišu. Nema me čekati, ne bom došao, kaj pak sad? Halo Martin, kaj se desilo? Kompan je cvili sad od... Ti bokca, vidjela je Klaru kak se šeće s krešu i sad je v bedu. To je tak kad me ne posluša. Neće pogledati istini voći. On Klaru ne zanima, to je jasno i vrapcu na trani, ali njemu nije.
Ne znam kaj mušim, stalno upada ljubavne probleme. Kako mu v kašu? Moram iti k njemu da ga nekako tešim. Pogledaj, pa imam 10 kuni. Mumu kupo čokoladu, čuo sam da je dobra za smirenje. Pa ipak nije Martin Fred.